Narednih pet dana će obeležiti osjetno svežije vreme nego što je to bilo prethodnih dana. Maksimalne dnevne temperature će u većini predela dostizati između 20 i 25 stepeni Celzijusa, samo u petak za nijansu toplije do 28 stepeni Celzijusa. Što se tiče padavina, tu je već prilično komplikovanija situacija nego sa temperaturama i teško je precizirati kada i gde će ih biti tačno. Moguće su svakodnevno. U sredu uglavnom u obliku slabe do umerene kiše u predelima južno od Save i Dunava, a pljuskova sa grmljavinom će biti na jugoistoku zemlje. U četvrtak slaba do umerena kiša moguća je u većem delu zemlje, dok će u petak i za dane vikenda padavine biti uglavnom pljuskovitog karaktera uz duže sunčane intervale. Sve u svemu ne bi trebalo da bude obilnih padavina. Vetar tokom celog prognoziranog perioda slab do umeren severozapadnih pravaca. U Srbiji će, dakle, prema izgledima vremena za 7 dana do 24. juna do nedelje biti promenljivo oblačno vreme sa temperaturom oko prosečnih vrednosti, mestimično sa kratkotrenom kišom ili pljuskovima sa grmljavinom. Od ponedeljka će biti pretežno sunčano vreme uz postepen porast temperature, a samo u planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti ponegde se očekuju kratkotreni pljuskovi sa grmljavinom. Osobama sa cerebrovaskularnim oboljenjima, srčanim bolesnicima i astmatičarima se i dalje savjetuje izvesna opreznost usled očekivanih biometeoroloških prilika. Bolovi u kostima, glavobolja i promenljivo raspoloženje su mogući kod meteoropata. Preporučuje se adekvatno odevanje i umerena fizička aktivnost. U saobraćaju je neophodan povećan oprez.